Здравейте, Свима. Хвала вам, што сте по овој врелој летњој вечери вечера са нама да чујете причу, личну причу и put u foreveru, једне од најуспешнијих, могу слободно тако да кажем, менаджера у Србији, Слађане Вукојевић, која овде само због срца, само да се забавља и само да помогне што већем броју људи да живи ону временску и финансиску слободу koju ona sada živi. Slađe, sa zadovoljstvom te slušamo i upijamo svaku tvoju reč. Izvoli. Hvala puno na ovako lepoj najavi. I dobroveče svima još jednom. Ja sam večeras ovde za vas da vam ispričam svoju, ukratko svoju biznis priču. Snežo, samo, samo mi reci da se vidi sve, pošto ja vas ne vidim, samo vidim prezentaciju. Za sad se još ne vidi. Ne vidi se. Ne. Dobro, evo sad ćemo da pokrenemo share screen. Dobro si mi rekla. Znači, dobro sam te pitala, sad se vidi. Je tako? Sad se vidi, samo još uvijek nije onako preko cijelog ekrana. Znam, znam. Da, da, da. To je to, sad ja vas lepo sklonim. I to je to, možemo da počnemo. Dobroveče još jednom i dobrodošli. Ja ću ukratko da ispričam svoju priču u Forever Living kompaniji i moje putovanje, kako je to sve krenulo. Krenulo je zbog problematične kože lica i ja kažem da je to bio moj najveći desetogodišnji izazov, gde nije baš lepo kad si devojka pa imaš te uporne, dosadne bubuljice po licu i onda jednom odem kod, mislim više puta odem kod različitih dermatologa i doktorica iz Sremske Mitrovice, sećam se, Divićka mi je preporučila propolis kremu, tako da dermatolozi preporučuju ovu jako lekovitu kremu koja je predivna i kao prirodna vaginaleta kod žena i zaista rješava fenomenalno svaku tegobu što se tiče i lica i tela i svega. Znači to ja isto kažem, jedna prva pomoć i to, od toga je sve počelo, od ove propolis kreme, zbog toga je tako volim. Jer je to mene dovelo u ovu i večeras ja posle 7 godina vama pričam moju biznis priču zahvaljujući mojoj koži. Tako da sve ono što dobijemo kao neki izazov u životu, u stvari na kraju je to jedan dar koji će nam kasnije služiti. Samo da se odlupi, naravno, moja prezentacija kao i uvek se blokira. Evo je. I sada, posle 7 godina, ovde postoji jedan veliki tim. Taj tim je osnovan Liderska akademija ove godine u januaru mesecu. Naša želja je da pomognemo što više mladih, starijih, nebitno, ovde ciljna grupa ne postoji što se tiče godina. Postoji ciljna grupa samo kod ljudi koji žele da napreduju, koji znaju šta je multilevel, koji vide širinu u network marketingu, koji su skloni transformaciji, željni su promjene, rade na sebi, učljivi su, timski su igrači, učestvuju u svemu, posećuju naše team buildinge, dolaze na skupove koje organizuje Forever 2 puta godišnje dane uspeha. Tako da mi zaista ovo što radimo, mi se više zabavljamo nego što radimo, ali imamo svoj cilj, a to je da što više nas bude na danima uspeha i da što više ljudi ostvari svoj cilj i rezultat koji je zadao sebi u Foreveru. Ovo je jedno predavanje gde je večeras gospodin Siniša Vlašković, koji je večeras gost kod nas na Zoomu i zbog koga ja imam blagu tremu jer je on preko 20 godina u Foreveru. On je tada bio predavač i ispričao njegova predivna iskustva koje je imao sa korisnicima i sa saradnicima kao menadžer u Foreveru. Zaista živi to što priča i on i dan danas tu i zadovoljni i korisnik i saradnik i tu je, da kaže, desna ruka našem dijamantu. Postoji samo jedan dijamant u Srbiji, to je Veronika Lomjanski i sad smo bili na njenom događaju, na treneju na ranču i mnogo smo uživali, jako nam je bilo lepo. Tako da uglavnom ovi naši skupovi, team buildings i dani uspeha, bilo kakva druženja, edukacije, nama donose rezultate. To zajedništvo i to udruženje i ono to je onaj autoput, to je ona prečica gde brže dolazimo do rezultata.
Znači, molim te, samo eto, neko se uključio. Znači, ovo je bilo negde možda februar. Sad mene to, tako to šuškanje nervira. Jesi mutirala? Jesi. Ok, idemo dalje. Izvinjavam se. Sad ću ja ukratko da ispričam o samom biznis planu i marketinškom planu, ukoliko kompanija traje i način na koji mi radimo. Ja sam se ovdje priključila zbog korištenja proizvoda, ništa nisam znala o multilevelu, prosto marketinški plan meni je bio nepoznat. Ja kažem da je to kao jedan, kao jedna škola, ono, a i životna škola i marketinški plan se uči u procesu je. I tek kasnije sam shvatila da ja mogu da dođem do dodatnog prihoda. Kada se vidio rezultat na koži, onda se krenuo da preporučujem ljudima, zato što je to nešto što je meni pomoglo. I kao zadovoljni korisnik ja sam postala zadovoljni saradnik. Sada sam pomogla i svojoj porodici, zahvaljujući ovim proizvodima. Pomogla sam i okolini tamo u Rumi gdje sam živjela. Zahvaljujući tome sam se preselila u Beograd, zahvaljujući tome putujem jednom mjesečno. Znači, to je jedan proces koji je trajao, ali prve dvije godine sam radila zaista, sam baš bila verni saradnik koji je radio svaki dan i bila ono, kontinuirano sam radila na društvenim mrežama i jednom nedeljno sam držala prezentacije u dnevnoj sobi mojih roditelja. Želela sam da napredujem, brzo posle 2 mjeseca sam postala supervizor, osvojila svoje prvo nagradno putovanje u Poreču, osvojila 2 tableta. Jednostavno, kompanija stalno te unapređuje i daje neke dodatne stimulanse kako da osvojiš nešto, samim tim kad dobiješ taj poklon ti napreduješ poziciju više. Zbog druženja, zbog edukacije. I sjećam se, ja sam već tad krenula da slušam edukatore i motivatore na YouTube-u. Tada nisu bili podcasti i nisu bili toliko moderni. Jedna od motivatora koje sam ja slušala bila baš Veronika, ali ja nisam znala da je to forever. Ona nije spominjala uopšte kompaniju. Ja sam nju slušala samo zato što ona meni bila jako interesantna žena koja je bila tako autentična, svoja i inspirisala je ljude. I onda tek kada sam došla na jedan njihov događaj u Aranđelovcu, ona se rekla pa ja u ženu znam, ja je slušam na YouTube-u. Tako da su to bile slučajnosti. Ja kažem, mi smo uvek na pravom mjestu. Iako ste vi sada ovdje, možda se i dalje pitate šta ja radim ovdje, da li ja uopšte želim da napredujem u Foreveru. Da, mislim da jeste na pravom mjestu, zato što slučajnosti ne postoje. Kao eto ta moja priča što sam nekad slušala Veroniku, pa onda poslije toga ona postala moj viši mentor. Šta mi zapravo radimo? Znači, koristimo proizvode. Ovdje ima čitava paleta proizvoda, znači pereš zube, koristiš alojenu pastu, umivaš se, koristiš tečni sapun, alojen, šampon, znači lična higijena, suplementacija, napici. Znači, jednostavno, da bi mi bili dobri distributeri, moramo da budemo korisnici. Zato što moramo da osjetimo na svojoj koži delotvornost tih proizvoda. Evo Sandra, skroz desna od strane, ona je imala problem sa crevnom i vaginalnom kandidom. Ona je nju mučila 2 godine i tada sam ja počinjala ovaj posao i ona je sada menadžer, znači posle 7 godina, ali ona je samo bila korisnik, bila je tu uz mene, bila je moja podrška, išla je da putuje sa mnom i onda kako je došlo jedno dete, drugo dete, onda po 7 godina je došao moment da je ona htjela da gradi svoj biznis i sada njih dvoje imaju svoje prve menadžere, Katarinu i Marka. I to je samo početak zato što tim jako brzo napreduje, energija je fenomenalno. Ja znam da će Nevena sad biti sljedeći menadžer na danima uspeha u novembru i znam da će biti puno supervizora, stand menadžera i menadžera zato što je ova energija zarazna i zato što mi jedni drugi zarazimo sa tom pozitivnom energijom i sa tom željom, harizmom, entuzijazmom da se menjamo, da budemo bolji, takmičimo se sa sobom. To je razlika isto u našem timu, jeste da nas je sad trenutno, pošto smo se podelili, bilo nas je nekada 500, pa smo se malo podelili u mišljenju, sad nas je trenutno preko 200, možda zato što u januaru nas je bilo 150.
I, i razlika u našem timu što se mi ne takmičimo jedni sa drugima, ko će brže na napreduje, ko je bolji, ko je napravio bolji reels, ko je više prodao, toga nema. Iako su ljudi skloni tome, tom takmičenju, mi to imamo svi u sebi, ali zbog svih ovih knjiga, zbog svih tih edukacija i zbog svog tog rada na sebi se zaista trudimo da držimo kontrolu i da nam se to ne aktivira. To je jako bitno da bi energija prosto u timu bila zdrava. Znači, koristimo, preporučujemo i uključujemo. Po tom principu i radi taj mrežni marketing. To je naša, da kažete, mantra. Znači, kompanija je osnovana 78. godine, posluje legalno, bez dugova, u preko 170 zemalja sveta. Postoji FLP shop, postoji link, sve se radi klikom, digitalizacija, lagano, sve vas nauči vaš sponsor, mentor, viši mentor, kogod, uvijek ima neko ko će da vas nauči. Postoje Facebook grupe gdje vi možete vidjeti po koracima kako da koristite shop, kako da vidite svoje bodove. Dobijete svoj kodni broj i na osnovu tog kodnog broja uđete u shop, kupite, ubacite u korpu, stigne na kućnu adresu, tako se registrujete, ne znam, u Nemačkoj, registrujete za svoj kodni broj isto putem interneta, znači preko sajta, i ta osoba njoj stigne iz filijale tamo i njoj stigne u kućnu adresu. Znači, je jako jednostavno. Snješka, dobro. Godišnji promet viši od 3 milijarde dolara. Eto. Snežo, možeš da nađeš tu osobu koja priča? Milena, ja bih vas zamolila samo da se mutirate kako ne bi, hvala, kako ne bi umetali predavače. Hvala. Žuna, vi možete da stavite opciju da niko ne može da uključi mikrofon. Gde se to nalazi? Tu gdje su imena, sa desne strane su tri tačke. Dobro, na te tri tačke drugo je da se ne dozvoli da bilo ko uključi mikrofon i onda niko neće ni moći da uključi mikrofon. To je ova druga opcija, mute. Jeste. Ok. Don't allow to tako nešto. Nemam to. Dobro, nema veze. Idemo dalje. Oprostite. Znači, preko 20 godina na našem tržištu, tu nam svedoči baš ova osoba koja se sad javila, trenutno je zauzeto samo 2% tržišta. Znači, meni se još uvijek javljaju žene iz Rume, iako tamo sad trenutno imamo 4 menadžera. Goca, Sandra, druga Sandra, ja, ajde kaži. 4 menadžera imamo u Rumi i još uvijek mi se javljaju ljudi. A Ruma je inače varošica, malo mjesto. Tako da zaista ima mjesta za sve i samo treba da se krene. Zašto aloja? Zato što čisti, zato što hrani, zato što brani. Svaki dodatak ishrani da bi nahranio ćeliju, pre toga mora da se očisti dobro. Znači, to je, radi kao prirodni sapunin, kao što se umivamo s polja, tako se sa alojom umivamo iznutra. Aloja je veoma lekovita, znači razlika u ovoj aloji zato što koristi samo središnji list, ne koristi koru, što je jako bitno, i sadrži preko 200 hranjivih sastojaka. Ja na početku nisam imala financije u tom trenutku da uđem sa ovim touch paketom koji je 400 evra, jer moja plata je tada bila 250, ja sam radila u jednoj zlatari. Postoje dva načina, da li ćete da uđete sa touch paketom ili ćete ući u vrednost, znači kupovina proizvoda u vrednosti od 67 evra. Ja sam u tom trenutku imala samo toliko i imala sam da biram. Da li ćeš da uzmeš proizvode za unutra, da rešiš problem iznutra ili ćeš prvo spoj. Tako da sam se ja prvo odlučila da za ličnu higijenu, za tu propolis kremu, zato što mi je bila jako bitna da umiri te procese, zato što me užasno nervirali. I onda kako sam vremenom počela da zarađujem, onda sam uzimala i vitole za hormonalni disbalans, pa multimaku, pa artiksi, pa garlik, pa licijum je tada stalno bio na stanju, njega sam najviše koristila, žute aloje,
pila sam puno čaja, 2 litre dnevno da se to očisti, da se izbaci i taj levi policistični jajnik da se reši. Tako da ja sam krenula zbog toga, zbog te moje tegobe, kao što sam ispričala za moju snaju koja je rešila crevnu kandidu pa postala menadžer, tako sam ja rešila moj problem sa kožom pa postala solaring. Znači, ne morate da imate neku tegobu da bi napravili rezultate u Foreveru, ali je bitno da budete korisnik stika, pasta za zube, šampona, tečnog sapuna i da koristite suplementaciju, pogotovo zato što živimo u ovako izazovnom vremenu gdje postoje razni okidači sada, nažalost, za onu bolest koju ne želim ni da nazovem ono svojim imenom. Znači, stres, glavni okidač te bolesti. Drugo, zato što je sve zatrovano, znači od toga jabuku koju jedemo, ne znam koliko samo u zeolitu treba da se očisti ta jabuka, kako bi mi mogli nju da pojedemo. Znači, bukvalno je sve zagađeno i zato baš u ovom trenutku našim babama nisu trebali dodaci ishrane i aloe za čišćenje, jer je sve bilo iz bašte, ubereš pa jedeš paradajz iz bašte. Sad je drugo vreme, nažalost, mislim, došlo je, ima svoje prednosti i mane, naravno. Prednost je što mi možemo sad da radimo od kuće, imamo digitalne veštine, imamo društvene mreže, imamo, znači, sve digitalizovano, sve nam je olakšano što ga tiče, možemo lako da izgradimo svoje biznise putem Instagrama, putem Facebooka. A opet volim zašto sam u Foreveru, zato što imam fenomenalne proizvode, da mogu da čuvam svoje zdravlje, jer je ovo preventiva. I nas učili, uglavnom na Balkanu, da se o zdravlju misli tek kad ga izgubimo, a ovdje mi od naših doktora na edukacijama učimo da se zdravlje čuva kada ga imamo. Znači, preventiva je osnova, znači da o sebi mislim sada kako bih doživjela zdraviju budućnost. Znači, imamo hranjive pića, imamo proizvode iz košnice, dodaci ishrani, nega koža, lična higijena, imamo kontrolu težine, znači detoks paket, fenomenalan, imamo zajednicu na Viberu gdje smo podrška ljudima koji su na detoks paketu i zaista koja je važnost uraditi bar jednom godišnje taj devetodnevni detoks paket. Onda podeli poslovnu politiku. Znači, kad si oduševljen sa nečim, kada piješ nešto i sviđa ti se uopšte ceo taj model i želiš da napreduješ, naravno da ćeš da izvršiš preporuku. Ja sam bila neko ko je bio, vršila sam preporuke na svakodnevnom nivou, od parfema, od deterđenta, od karmina. Mi žene stalno preporučujemo, imaš ovo u Liliju, imaš ovo u DM-u, ali ti ne dobiješ procenat od tih drogerija, ali ovdje za sve što preporučiš dobiješ svoj procenat. Tako da je ovdje preporuka zaista dobra i zato što ćete biti nagrađeni za to. Prenosimo iskustva, imamo webinare, ponedeljkom imamo edukaciju, utorkom imamo na VIM portalu prezentaciju proizvoda gdje možete da čujete fenomenalne doktore, gdje možete da čujete iskustva ljudi koji su rešili ozbiljne probleme. Smatram da je ovo humani marketing i zbog toga ja već 3 godine mogla bih da ne radim ništa, jer se oformio jedan pasivan prihod, ali zaista ne želim da budem sebična i da držim to samo za sebe i da ne pomognem ostalima, da ispričam svoju priču i da pružim drugima šansu i da oni isto to dožive što ja sad trenutno živim. Meni u suštini nije baš lagano da pričam u zemlji Srbiji da živim u Beogradu na vodi, da sam u 2 mjeseca bila 3 puta u Dubaju, da sam posle toga otišla na Bali, da onda idem u Pataju, da sad utorak idem u Valenciju, da sam pre toga bila u Rovinju. Ja ne znam koliko samo putovanja za godinu dana. Nije prijatno to u sredini gdje je ljudima teško da odvoje jedno letovanje u toku godinu dana. I onda trudim se da ne pričam previše o tome, a opet smatram da to je jedan podsticaj i motivacija da ljudi onda iskoriste i oni šansu u Foreveru i da i oni zgrabe tu priliku. Ja sam uzela parče torte. Postoji, znači, za vas isto tako ova šansa, koliko je za mene bila otvorena, tako isto je otvorena i za vas. Samo ljudi trebaju da prepoznaju tu šansu i da prepoznaju ovo doba, ovo digitalno doba koja zaista nudi veliku šansu da se radi od kuće.
princip rada u timskom marketingu. Pričala sam da sam ja prve dve godine radila puno, a zato što imala manje ljudi u timu, a sada radim skoro ništa, a imam puno ljudi. Bukvalno preko noći vama, pošto imate svoj kodni broj i onda se to lepo napravi mreža i onda ljudi kupuju, a vi uopšte ni ne znate, ja ne pola svojih saradnika ni ne znam i prosto ne mogu ni da vodim računa o tome, mogu da uđem u FLP 360 i da gledam koliko imam saradnika u dubini, zaista puno. I to je predivno kada ti samo vidiš da se tebi bodovi rastu i rastu i rastu, zato što ja sam učlanila, na primjer, moju kumu, moja kuma njenu sestru, njena sestra njenu kumu, kuma neku tamo, ne znam, tetku iz Crne Gore, ta tetka. Ja nemam uopšte uvid ko su svi ti ljudi, ja njih lično ne poznajem, ali meni je to obračunato i sve lepo se vidi kad ja uđem u FLP 360 i ja vidim koliko ja bodova imam. Tako da korištenje proizvoda, od toga počinjemo, onda pravimo bazu svojih zadovoljnih korisnika. I ja, pošto sam bila zadovoljni korisnik, onda meni je cilj da od tih korisnika imam saradnike. I onda vodim bazu saradnika, korisnika, vodim evidenciju, znači pričam o tome, gde god se nalazim, vršim preporuke sa jednim oduševljenjem, zato što je meni ova kompanija zaista pružila sve. Od zdravlja u moje porodici, to mi je bio prioritet, do finansijske i vremenske slobode, do jako dobrog samopouzdanja koje nisam imala pre ove kompanije. Ovde da bi napredovao treba da radiš na sebi, treba da se menjaš, treba da se razvijaš, treba da radiš baš na tim nekim strahovima. Ja sam imala, ako bila sam dosta veliki tremaroš i plašila sam se da pričam, ispričam vic pred tri osobe, meni je to bio javni nastup, a sad se reču je bilo pred 5000 ljudi. Tako da ovde se dobija transformacija na svakom nivou. Spremni za početak. Ovo sam rekla, ja sam ušla kao povlašteni korisnik zbog situacije u kojoj sam se tada nalazila, jako male plate. Sada ulazim u ovaj biznis bez razmišljanja bih, ako nemam pozajmila, naravno da vas ne savjetujem to, da radite to, ali ovo je najmanje para se uloži u jedan biznis, a najviše se dobije. Ne morate da plaćate knjigovođu, ne morate da lagerujete proizvode. Postoji filijala u Beogradu, poručite proizvod, stigne na kućnu adresu. To sve lepo rasprodate, uzmete svoj rabat, obrnete ponovo, možete na taj način, znači da prodajete proizvode preko svog kodnog broja, kada ste poslovni saradnik i dobijate svoj 30% rabata i onda kada osetite tu zaradu, prosto onda želite da uključite ljude. I onda više, kada vam neko uzme 2-3 proizvoda, onda ga pitate da li bi ti želeo isto da budeš poslovni saradnik, da radiš sa nama. Ovde postoji jedan savršen tim gde svi zajedno napredujemo. Postoje Facebook grupe gde postoji kursevi, edukacije, kako prodati, kako napraviti video, kako se reklamirati na društvenim mrežama. I onda vi više želite da imate saradnika nego da imate korisnika. Jer tako se razmišlja o budućnosti i tako se širi mreža. Koliko može da se zaradi? Jer sad ove cifre su individualne. Ja kada sam radila u toj Zlatari, moja plata je bila 30.000. Moj cilj je bio kao supervizor da zarađujem 40.000 i onda ja kao devojka živim kod roditelja sa mamom i tatom, sam super mi sa 70. Međutim, kako meni to bilo bukvalno i igra. Ajde sad sa 40 da pređem, da pomeram granice i onda su se tako i povećavali bonusi. Znači, ovo je sad neki prosek. Znači, asistent supervizor 200 evra i više. Supervizor 400 evra i više. Mada mi imamo ljude koji zarađuju 800 evra kao supervizori. Imamo asistent menadžera koji dobijaju 700 evra i više. Menadžeri, pogotovo sad imamo dva menadžera koji su u klubu 60. Zaista jako brzo kada si u klubu 60, to znači da si privilegovan menadžer u smislu da ćeš da budeš predavač, da ćeš da budeš možda voditelj programa, kao što smo Siniša i ja bili voditelji. Zaista se dobije onako
dobiješ kao hotel kada ima 5 zvezdice i tako kreneš i prosto dobijaš vrednost kao čovjek. Dobijaš tu neke nove osobine, nove veštine, postaješ humaniji, želiš više da pričaš, želiš da imaš još veći tim, ne zarad te titule i tog svog, priznanja, jer ja kažem, ja nisam menadžer, ja sam slađa koja radi u Foreveru i koja želi da što više ljudi sazna o ovoj poslovnoj mogućnosti koja je zaista savršena. Pritom sam pravila pauzu od 2 godine gdje jednostavno nisam bila prisutna, nisam bila uključena, bavila sam se drugim stvarima, a posao je savršeno radio. Znači, saradnici su radili svoj posao, meni je to sve lepo, ono kako ide, kao levak, znači meni se to slivalo. I on kažu, piramida nije, nego je obrnuta. Znači, ide i ovako i sliva se kod mene. Naravno da svako dobija svoje parče i naravno da treba da se svako naoruža sa strpljenjem. Znači, ovo nije ono samo, oni od gore skidaju kajmak, kao što naš srpski mentalitet zna to da kaže. Zaista, ovo nije ta priča. Ovdje dobijaš onoliko koliko radiš i sve po tvoje zasluzi. Znači, koliko si vremena uložio, toliko ćeš dobiti. Koliko si prodao, toliko ćeš bodova imati. Koliko si ljudi uključio. Znači, bukvalno sve zavisi od tebe i od toga koliko pratiš korake koje ti zadaje tvoj sponzor ili ili viši sponzor. Sve zavisi sa kim radiš. Šta dobiješ od nas? Znači, timska podrška i obuka, visoko kvalitetne materijale za promociju i marketing. Mi učimo od Vere Ludus, od Ines Rilseve, Isok Pavlović, Petar Vasić nam je bio sada na posljednjem team buildingu u Borkovcu u Rumi. On nam je dao par aplikacija koje su trenutno dostupne od veštačke inteligencije. Od Captionsa aplikacija za titl, jer sad trenutno ljudi više zbog svih tih informacija i svih tih videa ljudi uopšte više neće da čitaju, nego samo pogledaju kratak klip sa titlom od minut 2. Toliko ljudi sad, nažalost, imaju pažnje, jer zbog svih tih aplikacija i zbog sve te širine tog modernog doba, mi smo dobili malo poremeće pažnje. Ali, ja kažem, opet imamo korist od toga zato što zarađujemo od toga. Neki ljudi, ili ja sam gledala svoje neke koleginice u prošlim firmama, one sjede i ovako scrolluju i gledaju. Čita Kurir, čita Blitz, pogleda ko je gdje letovao, pa onda pređe sa Instagrama, pa onda na Facebook, ja gledam šta radi, a mogla je da okači objavu na Facebook, mogla je da okači objavu na Instagram, mogla je da sponzoriše objavu, pa je mogla da napravi super reels, pa je onda, Sneža i ja smo bile u Rovinju, ona kaže, je, dobro sam 3000 pratilaca za 7 dana zato što je napravila super viralan video. I mi se radujemo zato što tih 3000 novih organskih pratilaca će biti neko od njenih saradnika koji će njoj pomoći da dođe na menadžersku poziciju. Znači, zato postoje društvene mreže, da bi ga iskoristili, da napravimo svoje biznise. Ne da bi se igrali voajera i gledali tuđe živote i kačili slike sa naših letovanja, nego da bi šta god, bukvalno samo da napravimo super strategiju, super da napravimo reklamu, sve može da se proda. Pogotovo kad imamo ovako visoko kvalitetne proizvode kao što mi plasiramo. I eto, imamo naše događaje za koje vas, eto, sad vas savjetujem da ih ne preskačete zato što tu energiju, imamo dovoljno goriva za narednih mjesec dana, pa posle mjesec dana ponovo i tako. To udruženje, to zajedništvo, to je zaista zarazno i to je ono što nas pokreće, da nemamo fokus na neke negativne stvari koje, nažalost, ne možemo da promenimo stanje u Srbiji, ali možemo da promenimo naše stanje, da se osjećamo bolje i da budemo jedno podržavajuće okruženje. Nagradnih putovanja sam osvojila mnogo, svake godine Global Rally. Osvojila sam ono na početku, Poreč svake godine u hotelu 5 zvezdica. Kompanija je stvarno bogata i stvarno široke ruke. Svako kogod radi, dobije nagradu. Pataja sad u septembru. Onda isto 5 dana će to biti kao Eagle Retreat, gdje ćemo mi imati edukacije, treninge od najuspešnijih ljudi u Foreveru u svetu.
Ne mogu sad tačno da se sjetim šta sam Bali sam osvojila. Svake godine je tako neko egzotično putovanje. Sljedeće godine je Igle Retreat, to je kruzer i to mi je želja prosto eto, i to da osjetim. Zato što želim da budem među tim uspješnim ljudima, želim da se još više nadogradim. Eto, to mi je želja. Liderski i želja mi naravno da ne budem tamo sama, da i ovi naši menadžeri i novi budući menadžeri isto da imaju vremena do aprila sljedeće godine da završe Eagle menadžersku poziciju. To je posticajni program. Eagle menadžer nije pozicija, nego posticaj. A opet ne želim ni da vas plašim oko tih pozicija. I to ništa nisam znala. Niti očekujemo od vas na početku da morate da znate koliki su rabati, kako pozicije idu, koja je šema, ništa. Znači imate tim, imate leader grupu, imate sponzora, pitate. Mi volimo pitanje zato što onda znamo da ste vi zainteresovani i nama je onda drago i željni smo da pitate zato što imamo onda ozbiljne saradnike u timu. Tako da slobodno koliko god puta treba da se pita, prosto se dobije ta informacija zato što je zaista multilevel jeste drugačiji način i najbolji način. Ja ne znam da li bi u bilo kojoj kompaniji mogla da uzem bolovanje od 2 godine. To ne postoji. Sljedeći događaj, znači imamo, to će biti u avgustu, znamit ćemo neku vilu u Fruškoj Gori ili u Aranđelovcu, vidjet ćemo kako se dogovorimo i onda ćemo tamo da treniramo, da vežbamo u aplikacijama kome šta škripi, prosto lakše i lepše kada smo fizički zajedno. Ovo online je super, ja vama prenesem informaciju, ali vi ne možete da osjetite kao što je to na našim team buildingsima, gdje se slikamo, gdje slušamo predavače, gdje jedni drugima pokažemo nešto ne znam, nauči me, pa neko uzme tvoj telefon pa ti pokaže, uradi to odmah na licu mjesta. Tako da najviše rezultata se napravi na našim skupovima. Tako da, ovim putem vas pozivam da dođete, da nam se pridružite, da budete deo tima Liderske akademije zdravlja. To sam ja skoro dodala, to zdravlja, zato što mi je stvarno, kada prosto imaš izazov u porodici, gdje je zdravlje u pitanju, to je najbitnija stvar na svetu. Znači, pored svega i pored svih tih kula i gradova i ne znam čega, zdravlje je osnova svega i zbog toga zajedno širimo svest koliko je bitno koristiti dodatke ishrani, koliko je bitno koristiti prirodni sapunin, da se čistimo, da radimo detoks, opet zajedno radimo taj detoks, ne radite samo vi, pa onda imate zajednicu ljudi koji vas podržava u tome. I 40 minuta prošlo. Ako vas nešto zanima, imate neku nedoumicu, nešto slobodno pišite u četu, ja ću vam odgovoriti. Ne znam, sam bila jasna da li vam je to značilo. Naravno da će bi sljedeći četvrtak biti ponovo priča o ovome. Neću pričati ja, pričat će sljedeći menadžer kako je on došao do toga, na koji način, kako pričat će i supervizori. Ponedeljkom su nam edukacije, da kaže utorkom su gdje doktori pričaju o važnosti korištenja toga. I ja zaista sam zaljubljena u ovaj način rada, zaljubljena sam u naš tim i zaljubljena sam, mogu iskreno sad trenutno da kažem, u ovu ličnost u koju sam se pretvorila. Jer to je ono, dok nismo zaljubljeni u sebe, ne možemo ni da volimo druge. Dok ja nisam dobra sebi, ne mogu ja da budem ni dobra prijateljica, ni partnerka, ni ćerka, ni sestra. Jer kroz ovaj lični rast i razvoj koji Forever daje, i tu su besplatne edukacije, 400 dinara ulaz na danima uspeha u novembru, zaista dobije se puno. I to su uglavnom lične priče ljudi koji su od ničega napravili nešto. Znači, to nisu neki motivatori koji su nabubali knjige i došli da ih prepričaju. To su ljudi koji su morali debelo da rade, da se transformišu, da se promene i da dođu do rezultata. Ukratko toliko. Ja ne vidim u četu ili možda nisam ušla.
Da li nekih pitanja? Hvala ti sljedeće puno. I kada si rekla ovo, nemojte se plašiti pozicije, šta je sljedeće? Ja se sjećam situacije kada si proglašena za soaring menadžera, kada nisi ni znala da si ti to postigla. Bili smo na danima uspeha i samo izlazi i kaže nova soaring pozicija Slađana Vukojević. Sjećam se tog trenutka. Ja sam se uvijek rukovodila time, idem korak po korak. Ok, stignem do jedne pozicije, obratiš se mentoru, šta je sljedeće, šta ja sa sljedeće mogu da uradim. Iako je bitno da budete iskreni prvo i sa samim sobom, ali i sa vašim mentorom, da kažete šta želite. Prosto da bi mentor mogao da vas uputi. Ok, želim da mi ovo bude hobi, želim da zarađujem možda 200 evra mesečno dodatno, ili ok, želim da postanem menadžer, želim da zarađujem 1000 evra, želim da 2000, želim da putujem. Šta god da želite, budite otvoreni sa vašim mentorom, jer samo na taj način on može da vas dovede do ispunjenja te vaše želje, a naravno ukoliko pratite korake, bez drugog ne ide. Tako da hvala ti Slađo puno na ovoj prezentaciji, na inspiraciji, uvek si motivacija i pokretač svih nas.